Brzo čitanje je veština koja je izmišljena pre oko 70 godina. Pomaže svima onima koji žele da se obrazuju, izgrade fokus, razumevanje, sposobnost prisećanja. A upravo u školi intelektualnih veština u radionicama koje organizuje Kancelarija za mlade, to mogu naučiti i mladi Obrenovčani. Ako odvojite 15 minuta dnevno uz neku kafu da čitate malo knjige, za godinu dana možete detaljno pročitati preko 30 knjiga. Tako da je to jedna jako korisna veština za sve one koji žele da rade na svom obrazovanju ili da postanu malo načitaniji. Recimo u roku od 7 godina, ako se držite tempa čitanja samo 15 minuta dnevno, postaćete jedna od najnačitanijih osoba u svom mestu. Školu intelektualnih veština i ove godine pohađaju učenici završnih razreda osnovnih i srednjih škola kao i studenti. Još jedan u nizu programa koje realizujemo za naše mlade Obrenovčane, naravno kao i svi ostali programi, ovaj program je besplatan. Danas smo na času sa osnovcima, da ih učimo brzo čitanje kao neka škola intelektualnih veština. Ovaj program se dokazao da je zaista efikasan, da je zaista koristan i raduje nas sve veće interesovanje mladih ljudi za ovaj program. Mi smo se potrudili da obezbedimo još više mesta, odnosno na prošlu godinu. Prošle godine smo imali 100 polaznika, ove godine imamo čak 200 polaznika. U školu također pohađaju, znači, osnovci, maturanti, učenici osnovnih škola, svi srednjoškolci, naravno srednjoškolci, maturanti i studenti. I to je još jedan niz projekata koje realizujemo besplatno za naše Obrenovčane, za naše mlade ljudi, jer oni jesu naša budućnost i najbolje što ovaj grad ima. S obzirom na to da je pred malim i velikim maturantima veliki broj obaveza u narednom periodu, ovakav vid učenja je više nego dobrodošao. Samo učenje se skraćuje barem za neki 40% nakon ovog treninga, jer mi tu ne učimo samo čitanje, mi tu učimo i organizaciju učenja, učimo kako se obnavlja, učimo nešto o memoriji, o tome kako funkcioniše naše pamćenje i kako funkcioniše obnavljanje. Dakle, tu postoji dosta alata, zato mi jednostavno te alate ne učimo u školi, gotovo na celom svetu postoji nekoliko škola koji se zapravo bave time i već je okoliko mi radimo 20 godina, bilo koji učenik, bilo koji student kada savlada ove tehnike ima rezultate koji nastupaju praktično odmah u roku od nekoliko dana i pomažu im tokom školovanja. Sad mi recimo imamo preko 2000 doktora nauka i advokata, inženjera i tako dalje koji završe našu školu u proteklih 20 godina i koji žive danas po celom svetu i ovo je jako efikasno primenjuje. Predavači iz škole intelektualnih veština pohvalili su i zalaganje gradske opštine Obrenovac i Kancelarije za mlade. Opština Obrenovac, kažemo, je pionir u razvoju kognitivnih kompetencija. Recimo, jedini pandan u Evropi je Norveška, koji zapravo kognitivne kompetencije smatraju jednim resursom, znači kapitalnim resursom. Mi sa opštinom Obrenovac već više godina imamo jako dobru saradnju i što se tiče samih učenika, baš juče smo imali maturante i studente koji su u odnosu na neki prosek, početni prosek im recimo preko 20% iznad nekog našeg srednjeg, neke srednje vrijednosti uspješnosti na kursu. Časovi u školi intelektualnih veština u narednom periodu odvijaće se online. Časovi koji se održavaju u društvu predavača su u skladu sa svim epidemiološkim uslovima, a učesnici su podeljeni po manjim grupama.